Nenad Marinković Gastos je izjavio da je emotivno uzdrman situacijom sa Stefanom Karićem, ističući svoje emotivne reakcije na Anđelu Đuričić. Oštro izražavanje dodatno je pojačala tenzije u ovom razgovoru, dok je Anđela pokušavala da objasni svoj stav u vezi sa situacijom. U razgovoru između Gastosa i Anđele postavljeno je pitanje o Stefanovom učešću u realitiju, čime su pokrenute spekulacije o njegovim motivima i ponašanju unutar televizijskog formata. Anđela je iznela svoje viđenje situacije, dok su se oko ovog pitanja stvorile dodatne kontroverse. Šta je rodila? Meni si tresla vilica kada si prošla, ja tebe gledam 2,5 meseca i ti dođeš i oduvaš me ponovo. Ti nisi imala 3 sata bez mene i opet te vidim i padnem s nogu, rekao je Gastos. Ja ne mogu da promijenim mišljenje, pogotovo sada, ja ti kažem, ja znam Stefana, suzdržava se, rekla je Anđela. Znači, i on igra reality, pitao je Gastos. To je njegova rečenica, a kako ćeš ti da zaključiš, to je tvoje. Rekao je da neće, da kaže da se ljudi za stolom ne bi sladili. Mislim da ti je neke druge stvari zameriju, a da je konačan razlog za izlazak iz budžeta upravo ovo, rekla je Anđela. Razgovor između Gastosa i Anđele završio se sa nizom neizrečenih pitanja i kontroverzi, ostavljajući gledaoce u iščekivanju daljeg razvoja događaja.